Reči stanuju u knjigama, kao lekovi u apoteci. Ublažavaju dejstvo brigama, kod odraslih, a gode i deci. Ovo je još jedna žvakalica. Dobrodošli! Žvakalica na sajtu Niške televizije i na YouTube kanalu Niške televizije. Žvakalica. Koliko jesen može da bude lepa i koliko sa plodovima koje ovogodišnje doba donosi mogu da budu kreativni, pokazali su nam predškolci u osnovnoj školi Dušan Radović. U okviru jesenje kreativne radionice, zajedno sa svojim roditeljima i vaspitačicom, u veseloj atmosferi uz druženje i smeh napravili su prava mala umetnička dela. Šta pravite svojim detetom? U okviru jesenje kreativne radionice smo napravili jednu devojčicu od jabuke, a sada pravimo ježe ili morsko prase od krompira. Eto, tako, ne znam, možda od ovih kestenova neku gusenicu. Imamo i žireve šišarke, pa ćemo da vidimo. Mislila sam od onih žirevih kapica neki nakit. Šta praviš danas sa svojom mamom? Pa, devojčicu od jabuke i ježa od krompira. Se sviđa to što pravite? Često pravite takve neke stvari kod kuće, ili radite ovakve stvari kod kuće? Da. A šta praviš danas? Ovdje. Od čega? Od bockave bobice i žireva i kestenja. I čak. Jel ti se sviđa to što si napravila? Ti lepo družiš danas? Da. Pokušavamo da napravimo neku zanimljivu devojčicu. Vidjet ćemo dokle ćemo da stignemo. Od lišća razno raznih jesenjih plodova. Zašto tata danas sa čerom, zašto nije mama tu? Ja mislim da smo apsolutno ravnopravni kao roditelji, ne vidim razlog zašto ne bi mogle tate da dođu. Šta praviš danas sa svojim tatom? Pravimo čičak lišu. To bila tvoja ideja? Mhm. I kako vam ide do sada? Lepo. Zadovoljna si, jel? Da. Jesi to ti smislila ili je tata smislila? Ja sam. Danas smo napravili jednu lepu masku. Evo, vidjet ćemo. Ajde, pokaži, od jesenje grišće. I evo sad pravimo nešto, a šta, vidjet ćemo na kraju. Gde ćemo stići na kraju? Kako vam se čini ovo druženje sa decom? Izuzetno i lično sam mišljenja da treba što više organizovati ovakav vid druženja i interakcije sa decom. Šta praviš Teodora sa mamom danas? Masku i neku životinu. Stavi na malo da vidimo kako izgleda ta maska. Bravo, super. Čija ideja je ovo bila? Mamina. Šta praviš danas? Brod. Brod praviš. Jel sa mamom praviš brod? Da. Čija ideja je bila da se pravi brod? Njena. Bravo, jesi ti imao neku ideju možda? Ježa. Ste praviti ježa? Ne. Zašto? Zato što nemamo lišće. Pravimo brodiće, to smo završili, evo to je Vuk napravio. Onda jednu čestitku i jelkice od šišarki. Kako vam se čini ovo druženje sa decom? Odlično, stvarno, ja se više radujem nego detem. Radaju se i oni, ali mi se vraćamo isto u to doba. Odlično, stvarno, super ideje. Šta praviš danas? Čoveka. Šta si sve stavila tu?
krompir i luka. Dobro. I kako ti se čini to što si napravila do sada? Lepo. Ti se sviđa ovo što danas radiš? Da. Šta praviš danas? Kucu. Kakvu kucu? Od kestena. Bravo. Ko je smislio to? Mama. Dobro. I koliko vam je vremena trebalo da to napravite? Je li brzo to urađeno? Ne, sporo. Ti bi volela da to bude malo brže, jel' ne? Da. Hoćete još nešto posle da pravite? Da. Pravili smo medu. Medu, evo ga. A sad pravimo i kuža. Kuži se treba da se pravi. Evo, napravili smo pingvina i pravimo bubamaricu. Kako vam se čini ovo druženje sa decom? Baš lepo. Lepo, zanimljivo. Lepo za decu. Teodora, šta si pravila danas? Pravila sam bubamaricu i pingvina. Ti se sviđa to što si napravila? Da. A koje si mislio šta ćete da pravite? Mama. Kestenje, zlatno-žuto lišće, šišarke. Sve što nudi jesen, uz vešte ruke i malo mašte i kreativnosti, dobilo je sasvim novi izgled. I mališani roditelji bili su zadovoljni onim što su napravili, ali najbitnije je ipak bilo druženje i vreme koje su na radionici proveli zajedno. Organizovali smo jesenju radionicu da bi se malo družili i deca i roditelji. Doneli su jesenje plodove, jesenje darove, pravi ko što želi i od čega želi. Bilo je ovo još jedno novo iskustvo u kome su uživali i roditelji i mališani. Kao što jesen donosi bogate plodove, tako nam je i ova radionica podarila dela koja su svojim rukama, uz pomoć roditelja i vaspitačice, napravili predškolci osnovne škole Dušan Radović. Pčelice. Radimo u knjigama, crtamo, igramo se. Ne ljuti se čoveče, slažemo puzle, izlazimo napolje, igramo igre, učimo pesmice. Gledamo crtani, igramo se kockama i još nešto radimo i crtamo. U vrtiću crtamo, pišemo. Igramo se, igramo crtani. Igramo se kockama, crtamo, pišemo, bojimo, lepimo. Mi u vrtiću pišemo, igramo se, učimo recitacije i kad je lepo vreme idemo napolje. Učimo recitacije i priče i ponekad pričamo i nekad kad nemamo šta da radimo igramo se s društvenim igrama, pa ko je sve završio on se igra isto s društvenim igrama ili s kockama. Pa igramo se, crtamo, bojimo, pišemo, igramo se, pričamo, crtamo, učimo nove recitacije, spremamo crteže, nogolepe. Spremili smo juče piramidu, onakvu sa puno hrana. Pa o nečemu pričamo, pa učimo recitacije. Pa učimo i neke lepe priče. Pa radimo i nekim novim knjigama. Pa onda nešto bojimo u našim novim sveskama.
pa se igramo, nekad izađemo napolje. I kad izađemo napolje, uđemo unutra i malo se igramo s ovim kockicama, puzlicama. To je samo moj tata. Dejan Dinić je osnivač i predsjednik udruženja Balkan Rock, ali je pre svega Aničin tata. Anice, koliko imaš godina? 5,5. Je li ideš u vrtić? Da. U koji vrtić? U Zvončiću. Voliš da ideš? Da. Zato što ti je tamo lepo i što verovatno imaš puno drugara i drugarica? Da. Imaš jednu ili dve vaspitačice? Dve. Kako se zovu i da ih pozdravimo, ali može? Da, Lele i Gaga. Ćemo da imahnemo? Da. Dobro. A reci mi, sasvim sam slučajno saznala, ne znam da li je to istina, da ti osim što voliš da se igraš sa igračkama, sa lutkama, da ideš u vrtić i dosta toga da radiš, voliš često da ideš sa tatom na koncerte? Volim. A zbog čega? Zato što tamo mogu da se popnem na binu. I onda kad se popneš na binu, šta onda radiš? Onda se tatom budem voditi. Jel ti se to sviđa? Da. Dobro, reci mi, voliš da slušaš muziku? Volim. Koju, rock and roll ili neku drugu? Rock and roll i heavy metal. O, bravo! E sad, ja mislim, evo, već osmeha na tatinom licu. Mislim da bolje društvo za odlazak na koncerte vi do sada niste imali, jel' tako? Da, ovo, to mi je najomiljeniji partner za posetu koncerata i naravno i da vodi program sa tatom. To je, nemamo, Balkan Rock nema mnogo koncerta godišnje, ali eto uvek iskoristimo priliku da se popnemo na binu, ne samo kad je proba, nego i kad on je zvanični program, da nam pomogne u vođenju programa. Dobro, i ona uživa u tome i lepo se snalazi, to je zaista ono što je prije, jel' tako? Da, pa u startu smo krenuli sa tom muzikom, kod nas nema mnogo narodnjaka u kući, supruga, pre nego što smo se upoznali, je stigla negdje do Bon Jovija, do tog nekog malo lakšeg rock'n'rolla, sada i ona mora pored nas da sluša i malo žešću muziku, ali ne smetaju ju uopšte, tako da smo eto jedna rock'n'roll porodica. Zanimljiv izbor za jednu petogodišnju devojčicu, moram da priznam, pa pošto voliš, Anice, i rock'n'roll i heavy metal, koji su ti omiljeni pevači grupe? Koje ti je Ram? Rammstein. Aha, dobro. I znači uživaš u tome dok ih slušaš, je li tako? Da. Dobro. E sada da vidimo, pored svega ovoga što smo nabrojali, ovako kao i svaku petogodišnju devojčicu, ja verujem da nju interesuju i razne druge stvari i ima neke aktivnosti, verovatno, pa sa svojih 5 godina otprilike kakva su joj do sada interesovanja? Pa ne, voli, uvek je zadnjih 2 godine nešto trenirala, bavila se nečim van tih aktivnosti u vrtiću. Naravno, uvek je tu igra, videli ste ovdje, ima na svoju sobu, to je njeno carstvo, njen kutak, ima puno igračaka. Možda i nije to dovoljno, ali nema potrebe za preterivanjem, bitno da su tu te lutke, te stvari za devojčice, igračke koje ona mnogo voli. Ona je već trenirala, ona će vam reći kasnije šta, trenirala je ples, ajde sada trenira nešto drugo, to ćete sa njom, tako da uvek imate neke aktivnosti i to je u principu i nešto, ovo što sam, nismo mi nešto znači sami potencirali, sama je to htjela da proba, tako da je za sada sve to lepo ide. Prosto dete napravilo svoj izbor i to sam, je da, upravo da, i najbolje. Eto i ta muzika, nisam ja kriv što je, puštao sam je i puštao, njoj se sviđa, tako da idemo dalje. Lepo. Anice, naravno uz muziku ide i ples. E sad evo reče tata da si trenirala ples, ili ideš još uvek na ples ili? Ne, sad treniram ritmiku. Ritmiku i sad hajde mi reci kako je bilo kad si išla na ples, kako je sada kad ideš na ritmiku i šta ti tu otprilike više leži i šta ti se više sviđa? Jel voliš da ideš na ritmiku? Volim. I šta učite tamo, šta radite? Tamo radimo most, radimo sveću, radimo kolute, okrete, stavne šake. Dosta toga ste naučili, a kad si išla na ples, šta si ovako najviše voljela da igraš? Sve što ste tamo učili, jel' tako? Pa kad slušaš dobru muziku, da umeš dobro i da igraš. Da. A kad smo kod igre ovako sa lutkama, sa igračkama, šta ti je ono što ti je najomiljenije? Šta najviše voliš da se igraš? Jer vidimo da ti je soba prepuna igračaka. Šta je od svega ovoga ono što ti najviše voliš? Da se igram sa bebom. Sa bebom? To je ona beba koju si vozila, jel' tako? Kako se ona zove?
Je to omiljena igračka? Beba, je li tako? Beba. Dobro, je li beba omiljena igračka? Da. A reci mi ovako, kad su tu mama i tata i kad provodite svi vreme zajedno, šta se najčešće igrate? Na slovo, na slovo. Na slovo, na slovo. I ko tu najviše pogodi na koje slovo? Ti ili mama ili tata? Ja. Bravo, pa to sam i mislila. A reci mi ovako, kad čitate stripove, vidim da se ovako lepo snalaziš i sa tabletom, pa imaš i nekog svog ljubimca. Jer voliš to, kad si sa mamom i s tatom i kad imate dovoljno vremena da se lepo igrate i da se družite? Da. Dobre, sada nam kaže i tata ovako, kako najčešće provodite vreme kad ste svi zajedno? Pa evo sad smo trenutno u fazi učenja slova. Možda je još rano, ali eto nešto osnovno. Ona voli, vidim, interesuje se, imamo neke knjige, nešto crta, naučila je da napiše svoje ime. To je za sada, znači ne potenciramo, ali ona sama voli. Naravno, čitam ju stripove, uvek te slike šarene i to kako ko šta priča, prstom pokazuje me, to je baš interesantno, voli Mikijev zabavnik. Naravno, tu su igrice, ja mislim da to svako dete voli na kompjuteru. To je neki hobi, tu su crtani junaci, Sunđer, Bob i ostali, to je za nju i dalje neprevaziđeno. Da, i pošto imate dosta obaveza kao i svaki zaposlen čovek, što na svom poslu, katastru, što oko udruženja Balkan Rock i ostalih aktivnosti koje prate naravno rad ovog udruženja, nađe li su uvek dovoljno vremena da se provede sa detetom i sa porodicom ovako u lepim druženjima i igri? Naravno, znači, evo sad je već lošije vreme, sedet ćemo u kući, igrat ćemo se, što ona kaže, na slovo, čitat ćemo, vežbat ćemo neke druge stvari koje moramo da radimo u sobi, u kući, a leti, naravno, imamo ovde park Svetog Save, stalno smo tu, baka nam živi tamo kod Čaira, tako da i tamo imamo park, tu je obavezno more i neko letovanje, uvek smo zajedno kao porodice skladni, evo tu smo, sami živimo u ovom stanu, uživanje je, verujte mi, jer to je, ja pre 5-6 godina bio sam onako roker, živo sam malo drugačije, eto, nije bilo ovako, veliko iskustvo za mene. Da, svaka promena prija, pa no, evo, pogotovo ova porodična. Ne, ovoga već ne, mislim, džabe sve kada je to dete, ipak Anice je super, nema šta. Anice, dosta toga smo saznali o tebi i od tebe same i od tate. Eto, sve smo saznali šta voliš da radiš i da si igraš i šta treniraš i šta si trenirala, ali je sad vreme da malo bolje upoznamo i tvog tatu kao tatu. Kakav je Dejan Dinić tata? Dobar. Sva dečica kažu za svog tatu da je dobar. Da čujemo zašto je on dobar. Ja verujem da je on najbolji tata na svetu. A zašto? Zato što sam ne vidim. Stvarno, ne samo što on ne viče, nego ti si verovatno toliko dobra da nema ni potrebe. Luveš slušaš i mamu i tatu? Da. Ko je stroži, mama ili tata? Mama. Mama je ipak stroža, znači ti si tati na mezimi. Ponekad. Aha, ponekad je mama stroža, a tata uvek nije stroža, tako? Da. A jel se desi možda nekada ne poslušaš nešto što ti mama i tata kažu? Ili ne, to se nije desilo, zato što si dobra devojčica i uvek sve slušaš, je li tako? I mirna, izuzetno pametna i devojčica koja ima razne interesovanja, to smo već rekli, je li tako? Mirna je, stvarno je tiha, sluša uopšte i u vrtiću i novim časovima i mislim i nas i sve, nemamo problema, stvarno je mirno jedno dete. Da, što se tiče njenog vaspitanja, ovako, ko više, naravno, pretpostavljam da su oko vaspitanja i uopšte obaveza podjednako uključujete i supruga i vi, ali neko uvek mora da bude onako neko ko drži sve konce, da kažem, u rukama i ko je možda veći autoritet, mama ili tata? Pa definitivno mama, tu nema šta. Naprimer, i što se tiče tog sređivanja, oblačenja i vođenja u vrtić, tu je uvek mama. Mislim, ja stvarno koliko mogu da pomognem, okej, ali ipak definitivno je ona, tu nema šta da se priča, devojčice, mame su to, mada pretpostavljam je da je dečko u pitanju, opet mi mama bila, ali ajde. I ona, nije ona stroga, ali naravno, vješ, ja sam suviše blag prema njoj, ne vredi, takav sam, ne mogu ja. Pa tata su uvek blagi na čerke. Da, svaki pravi roker ima čerku, to se zna. Jel tako? Dobro. E sad, ja moram da kažem da se Anica za danas zaista lepo doterala, mada ne sumnjam, verujem da se ovako doteraju svakog dana za vrtić, ali moram da pitam, ko je pravio tako lepu frizuru? Mama. A ko je odabrao šta ćeš da obučeš? Pa. I ti i mama zajedno? Da. I moram da ti kažem da ti je ogrlica jako lepa. To je Hello Kitty? Da. Jel to maca koju najviše voliš? Da. A
ja sam čula da ti, pošto mnogo voliš da ideš u vrtić i lepo recituješ, pa evo, pred kraj ove priče možemo da čujemo neku recitaciju. Može. Snaga je moć, u novembru vuk se rodi i kroz život dugo brodi. Stvara slova zrosta muke, evo nama te azbuke. Skuplja lepe pitalice, mudre misli poslalice. Hvala našem dobrom vuku za umeće i azbuku. To je recitacija o Vuku Karadžiću koju si sjajno odrecitovala i tvoje omiljeno, je li tako? Da. E, dobro. I sad evo za kraj da pitam tatu, kao što smo rekli, posle burnog rokerskog života, eto porodični život i ono što je zaista došlo u pravom trenutku i Anica koja je vaš život obojila ovako nežnim i vedrim tonovima, je li tako? I nema veće sreće od toga. Ma da, makar evo znati sami, mi već idemo na koncerte, tako da eto nakon 5-6 godina nastavljamo sa tim životom. Dobro, nećemo baš uvek gde je zagušljivo, gde su te sale, ali trudimo se da posetimo. Svi porodično idemo, naravno. Dobro, što se ovako lično vas tiče, koliko je promene i pozitivnih emocija u stvari Anica donela u vaš život, onako baš da čujemo. Jeste, jeste ovo. Eto, kao što sam vam rekao, promenilo se sve te 2008. godine, kada se ona rodila, onako još kad je bila mala, majka, mislim, moja supruga je uglavnom vodila računa o njoj, o svom tom, tim stvarima koje prate to odrastanje i dok je bila beba i dalje. Ja sam tu uvek bio da pomognem. Naravno, ona je tako mirna i fina, nikada problema sa njom nismo imali. Inače, i jeste to smisao, znači, života, ta deca i to. To je jedna fenomenalna stvar, tako da, naravno, svima bih preporučio da se što pre bace koji još uvek nema neko ovako slatko detence. No tako vam će. Da. Znala je kad devojčice stavljaju, kad im smetaju šiške. Šolja je kad nekad piješ vodu, mleko, sok. Šiške su kosa. E, šišarka ima neke delove, mislim koje malo grebu. I imaju drsku. Škola je tamo gde idu veliki učenici. Tamo i moja mama radi. Šrafciger, uzmeš šraf pa u jednu rupu šrafiš. Šal se nosi kad bude zima oko vrata, da greje vrat od snega. Šešir. Šal i šerpa. Š kao šešir i š kao šolja. Šal se vezuje oko vrata. Š kao šolja, na primjer. Ili kao šešir ili kao šal. Žvakalica. Ludo! Ludače! Ludo! Evo me, vaše veličanstvo! Stižem. Sedi, Ludo. Sedi da te pitam nešto. Je li, Ludo, da si ti kojim slučajem knez, ne daj Bože, šta bi ti radio da ti ne bi bilo dosadno? Aha. E pa, vaše veličanstvo, iskreno da vam kažem, nemam pojma. Nemaš pojma? Ajde, mučni malo glavom, ajde. Mučni malo glavom. Ma ne, evo ništa mi ne pada na pamet. Baš ništa? Ništa. Dosadno, mnogo dosadno. Znam!
Bacit ću te lavovima. To je dobra ideja. Čekajte, kako lavovima? Tako lepo. Znam, setio sam se. Šta si se setio? Setio sam se da vam ne bude dosadno. Da? Treba da idete u pozorište Lutaka u nedelju u 11.30 i pogledate predstavu Kneževi snovi. A? Pčelice. Zato što imam drugare i mogu da se družim s njima. Kad nekad izlazimo napolje i zato kad nekad crtamo. Zato što se u vrtić nalazi moj momak, Sava. Zato što volim mnogo da pišem i nekad mi zadaju zadatak, a ja sam sve završio. Zato što tamo nije dosadno, igramo se i crtamo i pišemo, igramo se kockama. I zato mi nije dosadno. Zato što volim da učim i da pišem. I da učim recitacije, da idem napolje. Zato što puno učim i da budem pametna i da naučim neke nove recitacije, da mi ne bude dosadno da kad moje drugarice su sve u vrtića, ja sam sama kući, da nemam s kim da se igram, eto zato volim da idem u vrtić. Zato što volim da pišem neke znakove u zvezdici. Volim u vrtić da pišem, da se igram, da crtam, da pričam priče, da recitujem. Da se igram s drugarima i uvek da naučim nešto novo u vrtiću, najlepše. Da se igram i da pričam i da crtam i da učim. Hitić. Thank you.
Žvakalica na sajtu Niške televizije i na YouTube kanalu Niške televizije. Žvakalica. Volela bih da sam svakog dana nasmejana bez nekog povoda, ozbiljno u lica nasmejana da pretvaram dok ulicom hodam. Bila je ovo još jedna žvakalica. Vidimo se u sljedećoj emisiji. Thank you.